Na samom početku današnje emisije vodimo vas u Stejanovce, selu nadomak Rume, u domaćinstvo Đorđa Šivojskog, a njega smo pitali kako on planira prolećnu setvu. Pa da ga čujemo. Kod mene standardno ono što sam i do ovih godina radio, ne bih tu ništa menjao, to je pšenica, kukuruz i suncokret. Soju vrlo u malim količinama, ovaj naše zemljište nije baš pogodno za soju, suncokret je malko bolje dalje prinose nego soja i to smo radili, tako ćemo i nastaviti. Nema ovako da razmišljaš da ideš od godine do godine kad se u jednoj godini pokaže neka kultura da je dobra sa cenom bila, da je onda uvrstiš i ti u svoju proizvodnju. Pa ne, to je praksa i iskustvo je pokazalo da takve situacije obično nisu dobre. Mi smo seljaci, kažem, takvi da kad jedne godine nešto jako dobro prođe, svi navalimo na tu kulturu i onda se to pokaže, padne cena i opet nemamo ništa, opet smo na isto. O soji ne razmišljaš, iako čini mi se ove godine većina njih ne razmišlja o soji, kažu da je prošle godine bila solidna cena i tako dalje. Pa ne razmišljam, ja nisam sejao, ja sam onako simbolične površine sejao do sada, tako će i ostati i od sada samo nešto za svoju stočarsku proizvodnju, mislim da to i nije dobra ideja i po pitanju ostalih, zato što će svi da seju sad soju i kad se napravi neka hiperprodukcija, odmah cena ide dole, to opet ne vodi ničemu. Kakva je situacija ovde što se tiče proizvodnje šećerne repe, obzirom da je prošle godine bilo nekih problema sa šećeranama, aneksima, ugovore i tako dalje, da li će poljoprivrednici ostati dalje dosledni toj kulturi ili će možda promeniti? Pa ja ovde isto ne sejem šećernu repu, ali ove moje kolege iz okruženja i od kojih čujem kako je bilo i šta je, vidim da se oni retko ko se usuđuje da je sve uopšte upravo zbog tih razloga. Ne, to je prilično nekorektna utakmica sa šećeranama i to što su šećerane uradile, to ja ne znam, ako one nisu mogle da plate taj dobar rod i tu digestiju nisu morali, mogli su da to prolongiraju za neku godinu, ali nije fair ovo što su uradili poljoprivrednici.